Iako su građani odavno prozreli Obradovića i njegov politički nastup, on je odlučio da sa nekolicinom svojih pristalica ponovo pokuša da napravi haos na ulicama Beograda. Međutim, ono što nije očekivao jeste da će naići na žestoke kritike od strane javnosti, pa je tako u televizijskom duelu na N1 ostao zatečen kada mu je sociolog Jovo Bakić poručio da je frustriran čovjek. Pogledajte kako je to izgledalo. Meni je bilo zanimljivo dok sam slušao gospodina Obradovića, jer tu se vidi jedna frustriranost. I naravno iz te frustracije se i prave greške. Ovako agresivan nastup kamera ne voli. I u tom smislu da vas zovu na javni servis, vi biste samom sebi medveđu uslugu napravili. Evo, sad ste to uradili. Bakić je dodao i da će opozicija bez konkretnog političkog programa teško ubediti građane da ih podrže. Ovaj nastup gospodina Obradovića vam govori da će vrlo teško ubediti građane da stanu iza njih. Kao što će i Marko Bastać vrlo teško moći da ubedi građane da je taj novac koji je uneo novac koji je iz legalnih tokova. Jer znate, za novac kad se prebacuje iz zemlje u zemlju, mi više nismo u 19. veku. Možete najnormalnije preneti s računa na račun. Nema potrebe da se putuje. I odmah se javlja sumnja u poreklo novca. A onda i on i neki drugi, gospodin Đilas kaže, ne dam ovoga, ne dam onoga. Obradović je, ostavši bez adekvatnog komentara na Bakićeve kritike, ušao u raspravu sa voditeljem emisije sa kojim se na kraju i posvađao. Gospodine Bakiću, pa da li verujete da ovo... Čekajte, ali mnogo govorite dugo, gospodine Obradoviću, razumeli smo sve o čemu ste nam rekli. Ja vas pitam, ukoliko vi verujete da je moguće ovakav scenarij... Čekajte, da ja završim, pa onda ja nisam prekidao gospodine Bakića, da on završi dok god je. Ali ne vodite vi, gospodine Obradoviću, ovu emisiju. Ali vi mi ne date da kažem suštinu. Pa rekli ste, malo pre ste pričali o istim tim stvarima. Pričali ste o crnogorskom scenariju. Čuti. Ali već ste to rekli. Čuli smo šta je, vi znate šta je ono što ja se desilo u Crnoj Gori. A otkud znate šta ja sad želim? Ali ne znam što se sada mi raspravljamo, ili ne možemo da čujemo gospodina Bakića. Što me prekidate, ne dozvoljate mi da govorim. Ako ne mogu da govorim, ja na našoj televiziji, gdje ću da govorim? Ali govorim već dugo, govorite, ali ne mogu da postavim pitanje gospodinu Bakiću. Ja sam vaš gost, valjda treba ja da govorim. I gospodin Bakić, vi da govorite. Gospodin Bakić je također gost ove emisije. Ja ga nisam prekinuo ni jednom i dozvolio sam da kaže. A dobro, mogu ja da postavim pitanje gospodinu Bakiću? Možete li kad ja završim? Jer ja sam isto vaš gost. Ja mislim da ja mogu da onda kada ja hoću da postavim pitanje, to je valjda smisao. Super, evo, nemojte mi ni vi dati da govorim. Pa ne, ali kažem vam da govorite dovoljno dugo. Pa čekajte, vi određujete da ja govorim dovoljno dugo i kad treba da prestane. Demonstrirajući nisku toleranciju na frustracije, Obradović je još jednom pokazao koliko je sklon konfliktima i incidentima, čak i u razgovoru sa ljudima od kojih bi se očekivalo da su sa njim na istoj strani.